Još oko 500 kuća na selu biće nastanjeno ove godine zahvaljujući novcu koji je država izdvojila za pomoć mladim parovima, samohranim roditeljima i mladim poljoprivrednicima kako bi i oni najzad imali svoj krov nad glavom. Kako da dođete do tog novca, čime će još država olakšati život na selu, to su samo neka od pitanja za mog gosta, ministra za brigu o selu, Milana Krkobabića. Ministre, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Drago mi je što kad god dođete imate da najavite nešto interesantno i lepo da kažem. Ministarstvo je pre desetak dana raspisalo novi konkurs za dodjelu novca za kupovinu seoskih kuća sa okućnicom. Koliko novca će biti raspodeljeno? Pa evo, rekao ste vi u najavi, 500 miliona dinara je izdvojeno. Konkurs smo objavili simpatično 22.2.22. U 22.22. Tako je, to nije bilo. Trajeće do 1. novembra, ali preciznije, trajeće onoliko dugo koliko ljudi se budu pojavljivali. Znači, kako koji zahtev stiže, mi ga sukcesivno rešavamo i po onom što sad imamo, interesovanje je više nego ogromno i ja očekujem da će to možda za mesec, mesec i po dana već biti utrošena ta sredstva. Taj novac ne mora da se vraća. To je jako bitno da napomenemo našim gledalcima, jer oni često postavljaju to pitanje. Nejasno im je da li taj novac dobiju u vidu nekog kredita, a vi zapravo tim novcem kupite kuću. Kupimo kuću, ali kome kupimo kuću? Kupimo kuću, znači onome, evo, ko sad nas slušaju, ko ima do 45 godina starosti, ko je punoletan, ko je državljanin Republike Srbije, ko je prijavljen na teritoriji Republike Srbije, ko nema imovinu, znači nema kuću, nema stan, ni u ličnom, ni u suvlasničkom vlasništvu, ali recimo ima, može da ima poljoprivredno zemljište. E sad, kad sam vam... Znači, samo od nekretnina ne sme da ima ništa na svojime. Tako je, tako je, ali ovaj odgovor o nepovratnosti sredstava. Pa vidite, to su ljudi bez kuće, bez stana. Odakle njima pare da bi vraćali, recimo, taj kredit, da bi plaćali skupe kamate. I zbog toga se država opredelila za ova bespovratna sredstva. Kada pričamo o bespovratnim sredstvima, koliko je to novca? To je otprilike nešto više od milion dinara po jednoj kući. Precizno, 1.200.000. Slušajnost ljudi pa da znaju. Znači, kad traže kuću, mogu da je pronađu, ali ta kuća ne sme da bude skuplja od 1.200.000. Znači, mi isključivo do tog iznosa dajemo ova sredstva. Preko toga, znači, ne uzimamo u obzir nijedan zahtev. Znači, nema ljutnje. Ljudi, vi možda nađete kuću koja je malo skuplja, pa imate svojih para, ali opredelili smo se da to bude gornja granica. Zašto smo se opredelili? Zato što u Srbiji ima kuća koje mogu da se pronađu, da je to adekvatna cena. Recimo, najjeftinija kuća u Knjaževcu, selo, ako se ne varam, Gornja Kamenica, negde oko 350.000. Pa ide sve skupa do tih 1.200.000. Znači, to je jedan raspon u kome možemo da pronađemo adekvatne kuće i to je to. Dobro, ali to su sve fine kuće. Imaju jako fine kuće. Ja sam gledala to kuće sa okućnicom, sa dvorištima, sa zemljištima. Kažem vam iskreno ovako, kad pogledate... Ima kuća koja je izuzetno mnogo vrede. Ljudi su u njih ulagali puno. Ima neke kuće u Vojvodini preko 100.000 evra sigurno vredi, kad bi neko krenuo sad da ih pravi. Ali puste su. Ali i tu postoji jedan motiv. Ti vlasnici često kad se odluče na prodaju, nije motiv isključivo tih 10.000, oko 10.000 evra, nešto manje. Znači tu je više motiv da ta kuća ostane, da se ne uruši. Pa često ja pričam sa tim ljudima i kažem, pa dobro, u čemu je stvar? On kaže, pa prosto, kaže, hoću da navratim, da vidim da ta kuća živi, kaže, da se ne uruši, da se ne uruši, da ne nestane. Znači, to je taj motiv. Tako da ima i oni kojima tih 10.000 ili tih 1.200.000 sada dosta znače u ovim teškim vremenima. Tako da su različite stvari, ali pronašli smo se. Interesovanje je ogromno. Od prvog dana je ministar. Evo, već su neke prve stigle iz, recimo, evo, okvirno da kažem, Bač. To vam je na granici prema Hrvatskoj, pa recimo u Gadžinom Hanu dola na jugu. Znači, to su te prve dve. Čekaju, ljudi se interesuju i kažem, evo, veoma brzo ćemo za nešto preko mesec dana to završiti. Koliko je kuće na selu ovim programom pomoći do sad već je kupljeno i nastanjeno? I vi, verujem, imate tu evidenciju? Pa imamo, naravno, to je precizna evidencija. Nešto manje od 1.000 ljudi se pojavilo. Mi smo imali sredstava za 651 kuću, znači potrošili smo 680 miliona širom Srbije, da ne nabrajam. U 100 sela, znači Srbije, su se
odobrila sredstva za kupovinu tih kuća. Interesovanje tih ljudi je, da tako kažem, bilo različito za različite delove. Uglavnom, ljudi idu ka svom zavičaju, ka onim krajima koje poznaju ili koje im neko predloži. Jedna interesantna stvar u ovoj akciji, mi smo negde oko 300 hektara zemlje aktivirali, zato što svaka kuća ima okućnicu, pa najveća okućnica je negde oko 75 ari. U proseku je to oko pola hektara i kad računate 600 i nešto kuća, dođete do tih 300 hektara zemlje koje je stavljeno u funkciju proizvodnje. A jel znamo koliko ljudi je zbog ovog vašeg programa ostalo na selu i nastanilo se u selu? Pa, to nije samo jedan čovjek po kući, to su čitave porodice u nekim slučajevima. Evo ovdje sam ja rekao, čini mi se ili negde, već zaboravljam to na kojoj je to bilo televiziji. Imamo recimo sad na čekanju jednu 13-članu porodicu. 13 članova? 13-članu. Možda evo sad kad konkurišu, ako mi omogućite da ih dovedemo ovdje, samo treba će nam puno... Ma ništa, se ne sekirajte, morate ih dovesti. Treba će nam puno, ali zaista, znači, petočlane, četvoročlane, znači različite broje. Ali 13-člana porodica, koliko je tu deset? Da, 13-člana, 11-oro dece i njih dvoje. Znači, 13 članova. Znači, oni sad čekaju također da u ovom ciklusu... Pa to vam je prvi prioritet, ministre. Jeste i da u ovom ciklusu dobiju kuću. Znači, ima izuzetnih stvari, izuzetnih ljudskih sudbina. Jednostavno, i ono što je najinteresantnije, radi se o mladim ljudima. Ja sam rekao u uvodu da je uslov do 45 godina, ali prosek starosti je svega 30 godina. Znači, na neki način vršimo i podmlađivanje tih naših sela. Ja ću vas sad držati za reč i nastojaću da u narednom periodu dođete zaista ovdje sa tom 13-članom porodicom. Da, možemo ovdje da se smestimo. Možemo, svi ćemo, donit ćemo mi još stolica. Rekli ste da je konkurs otvoren 22.2.2022. Tako je. Do kad će trajati? Do kad imaju rok svi naši gledalci koji su zainteresovani za ovaj program da se jave? Do 1. novembra, odnosno do utroška sredstava. Ali ako mi dozvolite kratko, veoma, veoma kratko, znači, prate nas, ovo je ključno sada. Neka pronađu kuću. Mogu i sami to da urade? Mogu sami, a mogu i u društvu. Lakše im je ako idu sa nekim. Znači, pronađu kuću, razgovaraju sa potencijalnim prodavcem. Ako on izrazi želju da to prodaju, popune obrazac, odlaze u opštinsku upravu. E sad, tu ljudi iz opštine zajedno sa njima izlaze na teren, procenjuju kuću, konstatuju da je ona u granicama predviđenim. Ako ispunjavaju sve ove uslove o kojima sam rekao, popunjavaju obrazac i šalju ga ministarstvu. Ministarstvo odlučuje. Dobro da ste to rekli, ministre, zbog toga što mnogi gledalci misle da vi imate kuće, da samo mogu da ih dobiju tako što im vi ponudite. Ne, nema zapravo. Sad sam ponavljam. Svako od njih traži kuću. Samostalno. Ja sam se malo našalio, može i u društvu, mu je zanimljivije. Ne, upravo. Znači, pronađe kuću. Bitno je da taj čovek koji je vlasnik te kuće ili žena odluči i želi da je proda, da je pismenu izjavu, popune obrazac, odlaže u opštinsku upravu, izlaze sa stručnim licem, vrše procenu, popunjavaju obrazac, overava ga konačno predsednik opštine ili gradonačelnik dotičnog opštinskog organa i oni to šalju u Beograd. Mi sukcesivno, komisija naša, odmah to razmatra, odobrava sredstva, uplaćuje na prolazni račun, u roku od 7 dana se izvrši prenos sredstava, ali sad je novitet tu, prisustvu predstavnika lokalne samouprave, uplaćuje se. Znači, od trenutka kada vi to odobrite, prođe 7 dana dok novac ne uplatite. Tako je. E sad, potpisujemo ugovor. Ono što je isto bitno, kakva je to kuća u pitanju? Znači, kuća ne može da bude u gradu, prigradskom naselju, opštinskom središtu. Znači, ali ipak mora da bude u naseljima, u selima, gde postoji neki objekat javne službe, bilo pošta, škola, i da ne nabrajam. Znači, ne potpuno izolovane. Kuća mora biti uslovna za stanovanje, mora da ima infrastrukturu, struju, vodu, podrazumeva se, rešenu kanalizaciju, primereno možda septička jama, prilazni neki put. Znači, kuća jednostavno mora te uslove da ispunjava dalje. U obzir dolaze samo kuće koje su uknjižene, gde su imovinsko-pravni odnosi potpuno čisti. Znači, to je način i okvir u okviru koga mi odobravamo sredstva, a oni traže kuće. Istovremeno, ono što je interesantno, ti ljudi potpuno, znači još jednom kažem, samostalno, u svojoj okolini, to može biti treća kuća od njihove ako žive recimo u zajedničkom domaćinstvu. To se odnosi na mladog poljoprivrednika. 3 generacije žive u Srbiji. E pa sad taj unuk slobodno neka pogleda
praznu kuću u blizini, neka je potraži. U okviru ovog projekta moramo da kažemo i to da smo imali 132 porodice koje su iz grada otišle u sela, znači iz prigradskih naselja. To su bili ljudi koji su imali porodice od više članova, bili su podstanari, nisu imali imovinu, krenuli su. I pratimo ih. Veoma dobro se snalaze. To je jako važno. Ministre, veoma se dobro snalaze. Hvala što ste bili naš gost ovoga jutra. Čekamo vas da nam dođete jedan od narednih puta sa tom 13-članom porodicom. I samo još jedna zaključna rečenica, bit će interesantna. Znači, konkurs je do 1. novembra. Ja sam ovde rekao za mesec i po dana ćemo potrošiti, ali slobodno. Znači, koliko uporno budu se javljali, pronalazili kuće, stav predsednika Republike, državnog rukovodstva, ministarstva je da ćemo mi i u ovakvim okolnostima kakve su danas u Srbiji, izdvajati sredstva, znači nećemo ih ostavljati po strani. Hvala na ovoj optimističnoj lepoj priči. Hvala vama.